Danas obeležavamo nacionalni dan borbe protiv duvana pod sloganom 365 dana bez duvana. Istraživanje zadnje koje je rađeno u Srbiji zdravlje stanovništva pokazalo nam je da najčešće korišćeni duvanski proizvod u Srbiji još uvek su klasične cigarete ili cigarete sa sagorevajućim duvanskim dimom. Međutim, zadnjih godina imamo tendenciju porasta popularizacije cigareta, elektronskih cigareta. Ovde možemo da pričamo o vape-u, puff-u, IQOS-u, da imamo porast upotreba snepa i na kraju upotrebe duvana za nargile. Školsko istraživanje je rađeno u 2022. godini, konkretno istraživanje o rizicima mentalnog zdravlja za djecu uzrasta 5. 7. razreda osnovne škole i učenika 1. razreda srednje škole. Ovi podaci su nam pokazali da još uvek najčešće korišćeni duvanski proizvod i ovoj populaciji su klasične cigarete sa 10%. Međutim, tendencija porasta jeste u ovom uzrastu vezano za elektronske cigarete, za vape, puff, i za koji se ogleda u procentima. Možemo da kažemo da učenici uzrastu 5. i 7. razreda probali su elektronske cigarete 4,4%. Ako pričamo o uzrastu učenika srednje škole, onda tu već imamo procenat od 19,9%. Na drugom mestu se nalazi duvanski proizvod koji se takođe koristi i on je ušao u zakon o izmenjenom zakonu o duvanu. On se koristi u ovom procentu 11% i ako pričamo o učenici 1. razreda srednje škole, a ako pričamo o 4. i 5. razreda, on se koristi u procentu od 4,9%, takođe spada u proizvode za zagrevanje duvanskih dima. U zadnje vreme imamo taj tendenciju porasta upotreba konkretno elektronskih cigareta, konkretno zbog popularizacije na društvenim mrežama. Prvo mesto da možemo da kažemo da su jako pristupe jeftine, mogu da se nađu svuda. I izmenjeni zakon o duvanu nam je pokazao da su neke mere koje su donete su nam doprinali da se ove elektronske cigarete na neki način eliminišu, međutim i dalje su jako popularne među tinejdžerima. Šta znači popularnost? Pa popularna među tinejdžerima zato što su elektronske cigarete napravljene na taj način da zamaskiraju pravi ukus duvana, to jest nikotina. U svetu imamo preko 8000 različitih sastojaka i aroma. I ove se arome koriste za elektronske cigarete, među mladima su jako popularne. Mi još uvek nemamo neke kliničke studije, jer ovo je relativno novi, možemo da kažemo, proizvod na tržištu. U svetu se pojavio prvi put 2004. U Srbiji je prisutan 15 godina, međutim, za jednu kliničku studiju potreban duži vremenski period, tako da ćemo o posljedicama elektronskih cigareta pričati u nekom određenom periodu. Uzrok različitih bolesti, prvenstveno ako pričamo o klasičnim cigaretama, cigaretama gde dolazi do sagorevanja samog duvana. Ovde pre svega moramo da vodimo račun o zaštiti nepušača, koji prvenstveno pasivnim pušačima, koji se nalaze u sredini samog pušača, jer dokazano je da negde 50% ovi ljudi takođe imaju posledice vezano za neko oboljenje, primer pluća, kardiovaskularno sistem. Zato što se nikotin procentom ne izbacuje iz organizma, deo nikotina ostaje u organizmu tokom života i ta loža se negde određenim organima, pa imamo različite posledice. Država je preduzela po preporucima Svetske zdravstvene organizacije prvu meru koju je preduzela je zakon koji je donet u novembru mesecu, to je izmenjeni zakon o duvanu. I šta je cilj ovog zakona? Pa dobro, zato što u okviru ovog zakona su ušle elektronske cigarete. Elektronske cigarete su bile van nekih regularnih tema i konkretno ako pričamo o njima možemo da kažemo da još uvek ne postoji dovoljno podataka i o sastavu i o samim onim posledicama. A okvirna konvencija koja je doneta 2016. godine, u okviru okvirne konvencije postoje zabrana pušenja u zatvorenim prostorijama. Konkretno se odnosi sad na zdravstvene ustanove, javne ustanove i trenutno je u procesu usvajanja nacrta zakona o duvanskom dimu i ovaj zakon će dobiti potpunu
prestanak pušenja u svim zatvorenim prostorima. Srbija je jedina zemlja u regionu gde je dozvoljeno pušenje. Bosna i Hercegovina je zemlja koja je u maju mesecu već usvojila ovaj zakon i nije dozvoljeno pušenje u zatvorenim prostorima, ali ovaj zakon, nacrt ovog zakona nam pokazuje da će pušenje biti zabranjeno i na nekim otvorenim površinama, što su stajališta u Topuskoj i slično.